Zdravo dragi moji, dobrodošli. Danas vam dajem ideju kako da napravite ručak jako brzi kada nemate vremena, a jako ukusan. Prvo sam na malo ulja izinstala jednu glavicu crnog luka i kao što ste vidjeli blago sam posolila. Zatim sam uzela jednu dosta veliku šargarepu i izrendala sam je na malo krupnije. Malo ću pobiberiti šargarepu, a vi možete još neki začin po vašem ukusu dodati, pa ćemo sada ovako na malo jačoj vatri da propirjamo luk i šargarepu dok lagano ne omekšaju nekih 2-3 minuta. Nakon tog vremena dodajemo 500 g svinjskog mlevenog usitnjenog mesa. Ja ću ga još dodatno ovako malo usitniti sa viljuškom, znate da to uvek radim kako bi bilo baš lepo samleveno, pa ćemo sve zajedno i da promešamo. Možete koristiti bilo koju vrstu mesa, kao i povrće možete dodavati po vašem ukusu. Sada ćemo da lepo prodinstamo meso nekih par minuta i sa jedne i sa druge strane. A dok se meso dinsta, ja sam ovdje imala i nešto malo kupusa, ovo je 1/4 glavice kupusa, pa ću je iseckati prvo na trakice, a zatim ću i trakice da presečem na neka 4 dela. Meso ću još da začinim, dodajem ovako malu kašičicu crvene paprike i sada isprobajte ukus, pa ukoliko vam je potrebno još začina, slobodno dodajte. Vatru sam sada smanjila na nešto ispod najjače, znači dosta jaka vatra, pa ćemo sada u meso dodati i ovaj iseckani kupus. Pokušajte lepo da sve sjedinite. Kupus je dosta sad u ovom trenutku tvrd, ali će on omekšati jako brzo. Kada ste sve zajedno lepo promešali, možete pokriti i ostaviti tako nekih možda 7-8 minuta. A za to vrijeme mi ćemo pripremiti jednu jako finu smesu za koju će vam biti potrebno za početak 2 cijela jaja da razlupate u jednu veću posudu. Posolite po vašem ukusu. A zatim u ovu posudu dodajte i 5 ovako velikih supenih kašika kisele pavlake, potom i jednu veliku supenu kašiku majoneza. Uzimam utilicu i sada ćemo ove sve sastojke lepo da sjedinimo, da ovako dobijemo malo rednu smesu. Unutra ćemo dodati 7 velikih supenih kašika brašna. Ja koristim brašno tip 500 kao i obično. Unutra dodajem i jednu kesicu praška za pecivo. Malo ću to promešati, pa ću dodati i 180 g, odnosno 150 ml jogurta. To vam je ovaj jedan manji jogurt u čaši. Kada izmiješate ovu smesu i sve sastojke sjedinite, treba da dobijete ovako malo gušću smesu, kao što sada imate prilike da vidite. Taman se i lepo izinstalo meso sa kupusom, tek toliko i ostalim povrćem. Lepo ćemo promešati, pa možemo sada našu ringu slobodno da isključimo i da ostavimo tako na toplom dok ne upotrebimo meso. Biće vam potrebna jedna tepsija, moja je 20 x 30 cm. Malo ću je premazati sa uljem, možete i sa margarinom ili sa puterom, šta više volite da koristite. I prvo ćemo da izlijemo smesu malo više od pola. Znači nešto malo više od polovine smese izlivamo, a potom i meso sa kupusom. Kao što vidite, ovo će biti jedna stvarno fantastična, jako lijepa pita i jako volim da pravim ovakve recepte zato što su prilično jednostavni i praktično za pripremu vam je potrebno možda nekih 15-20 minuta sve ukupno i sada odnesete u rernu i imate nakon nekih sat vremena gotov ručak. Lepo ravnomerno i svuda jednako rasporedite meso sa povrćem da svuda bude jednako, pa zatim izlijte i ostatak ove smese koju smo napravili. Biće sasvim dovoljno, znači ovaj drugi deo smese je malo manji nego donji deo, jer ipak donji deo treba da nam drži čitavu ovu pitu. Za kraj preko možete posuti malo susama, lanenog semena, kima ili već nešto po vašem ukusu, pa odnesite u rirnu koja je jako dobro zagrejana na 170 stepeni i tako pecite otprilike nekih 45 minuta do 50 minuta. Vi svakako pratite, ona treba jako lijepo da porumeni, da ostane sočna
sočna i mekana. Ja sam je sada, kao što ste vidjeli, presekla, nisam baš čekala da se mnogo prohladi, stvarno je jako ukusna. Jedan tako lijep brzinski ručak koji možete napraviti tako jednostavno. Mi ćemo sada servirati jedno parče da vidite kako izgleda. Nadam se da vam se dopada. Ja sam nešto slično pravila, samo što nismo imali dodatak ovog povrća. Pa ću vam u ostatku ovog recepta ostaviti taj video, a vi mi pišite kako vam se ovaj recept dopao i koji vam se više sviđa. Ostavljam drugi video u ostatku. Pravimo ručak za manje od 1 sat. Uzimam jedan crni luk i jedan prazi luk, a vi možete upotrebiti i samo crni luk. Na jako zagrejanom ulju dodajte luk, pa ga blago prodinstajte 1 minut, a potom unutra dodajte 1 kašičicu soli ili po vašem ukusu. Promešajte i unutra dodajte oko 300 grama mlevenog mesa. Ja sam ovdje imala svinjsko, možete po ukusu. A sada ćemo da začinimo meso. Koristim ovaj moj biber sa belim lukom, jako je ukusan, isprobala sam ga i uživam u tom ukusu. Dodajem malu kašiku mlevene paprike i to je sve od začina. Sve ćemo lijepo da promešamo, vatra je jako jaka. Prelivam sa 60 ml vode i ostavljamo 10 minuta da se dinsti. Za to vrijeme pripremam smesu za pitu, 300 ml jogurta, vrlo malo posolite, pa unutra dodajte i 3 cijela jaja. Ovaj recept je brži nego što mislite i mislim da će vam se jako dopasti. Sada uzimam utilicu i sve ćemo lijepo da izmešamo, da sjedinimo ove sastojke, a potom dodajem i brašno. 180 grama brašna dodajte i vrlo malo praška za pecivo, pa sve to zajedno promešajte. Ja ću vam sada pokazati u ostatku videa otprilike da vidite gustinu smese, jer naravno možda će vam trebati 1 kašika brašna više ukoliko vam je jogurt malo ređi ili ukoliko su vam jaja veća manja, znači može doći do odstupanja u 1 kašiki brašna. Uzimam tepsiju dimenzije 20 x 30 cm, obložit ću je pokvašenim papirom za pečenje i sada ulivam smesu za koru. Ovdje ima više od 1/2 smese, ostavite vrlo malo unutra u posudi. Razmašite, vidite otprilike dosta je ova smesa gusta, ne baš preterano, ali taman. Kroz 10 minuta na jakoj vatri meso se lijepo prodinstalo, fino zamirisalo, upilo sve začine i sada ćemo odgore da pospemo, znači ne morate da dinstate potpuno meso, već tek toliko. Ja ću ovako malo još da rasporedim sa varjačom i ostatak ove smese za koru samo prelite preko. Ovdje vam ne treba puno, tek toliko da možete ovako samo da razmažete i kada se ova pita zapeče da dobije samo taj gornji sloj. Po želji možete posuti odgore vrlo malo susama, ako ne volite ne morate, možete i nešto drugo. I nosimo u rernu zagrejanu na 180 stepeni na pečenje. Kod mene u rerni se pekla oko 30 minuta, a vi svakako pratite kada postane ovako zlatno žute boje. Kada lepo porumeni, ona je gotova i ja ću je sada preokrenuti i vidite koliko to jednostavno i lako radim. Premekana je, nećete verovati, mislim da više nikada nećete praviti pitu ni na jedan drugi način. Posebno što je ovo toliko brz način. I sada ćemo je zajedno preseći. Ja nisam mogla da dočekam da je probam, s obzirom da je ovako mekana i fantastičnog izgleda. Koliko lijepo izgleda, još je ukusnija, verujte mi. Ukus me podsjeća kao da jedem burek sa mesom. Toliko je fina, toliko je sočna, mekana, nije ni previše masna. Prava pita, mislim da ovaj recept bi trebalo svi da zapišete i da ga zapamtite, jer verujte mi, nećete pronaći sigurno bolji. Ja sam se oduševila i pravit ću ovo sigurno stalno. Tako da predlažem i vama da isprobate i da mi obavezno javite vaše utiske. Sigurna sam da ćete se jednako oduševiti kao ja. Pogledajte vi ovaj presek. Toliko je mekana, ukusna, sočna, sva očekivanja koje imate od jedne pite, ovaj recept će vam ispuniti, čak i više od toga. Nadam se da vam se dopao. Javljajte mi utiske. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.